и veliki su mi dobro što moj novi video kašu ti danas radimo dramu sa Ajla Džijom, evo ne kako se lik zove, ili Džija, ne razumem brate, znači to je onaj lik sa YouTube-a, upisan ili Džija, krećemo dramu jer ono moramo da krenemo neku dramu, sve je počelo ovako kad izbacio na njegov story Instagram ovo. Hvala, brate, bolje te našo. Izvinjavamo se ljudima što kasnimo, ali realno boli nas kurac. Znači to je izbacio, ja sam napisao family friendly 1004, on je napisao haha, samo sam to čekao. Ja sam napisao kako si upisan. On, dečko, alo, dečko, ja ulazim iz dramu u septembru. Ja, brate, mu ga samo pitam, on kaže ulazim iz dramu. I on mi napiše kako je upisan, ja kao mu napišem ajmo dramu. I on kaže što on ne bi mi podijelio ni vazduh. I on kaže ako znači drama, ja napišem ako znači ženi. Ajde ako smeš breznuti, ajde buljavi. On kaže buljavi će da ti zabije daj dislajkovi kao nikad. Sad mu kažem našto ga nazva tako, sad ću pogledati. Znači sad smo na njegovom profilu, kao što vidite, na njegovom Instagramu ja sam napisao ovo dramu, a on napišao može malo, ja sam pišao ajde kao neko što kao vatfa. Ne znam to lajkao me i znači imala nalik, zašto sam ga nazvao Buljavin, zašto? Zato što, pogledajte ovo, molim vas, cringe brate, cringe. Dobra, what the fuck, ja vam napisao cringe, hejteru, wow. I gledaj sad ovo, brate, u stvarno ovo gleda, u stvarno gleda bulje, brate. Ajde, kreni bre. Svi oči, brate, cringe. Kreni bre! Trebao sam da zažmurim na početku. Dobra, znači, pogledajte, da li mi je lajkovala na likovo? Nema pregled, nema lajkove. Bata mi lajkovo poruku, sve mi lajko, brat, zašto mi lajkoš kao ćeš dramu, ne razumijem, sad ću da se dopisam s njegovom Instagram. Snimam klip, klimam s klip, snimam klip, u klipu si. Znači sad čekamo njegov odgovor koji će da bude, pa ja vam se javljam. Inače da vam javim dok čekamo odgovor od ovog lika, dopisio sam se sa Čodom i lik bi ladno govorio, napisao, ja vam napisao ok, kao na story, napisao moje Čoda, tad je bio aktiv i lik bi ladno napisao poz, znači nije fake, evo uđem u njegov profil, znači nije fake, Čoda 19, ja uđem u poruku, znači ljudi nije fake, evo ga tu je Čoda, on mi odgovorio, tako da ono, a šta je tebi ili Čod odgovorio, niko ti nije odgovorio od YouTubera, završi si kao Kimom video, šta se gubiš? Znači sad ću pozvati Šomi HD-a da vidimo šta će se javiti, znači zovemo ga na Messenger. Mogu ga vrati. Don't ask first, te brate, šta se ne javljaš koji kurac? Završi si, budi u klipu mom, brate. Ser. Zovemo ga opet. Ono će video poziv, ono da. Zovi se. Neće da odgovori, lik. Što pišete, bra? Što upitnik jebem te usta, te jebeo. A idemo, drama, te bra, drama. Javi se da budeš... Sad mi napišem glasnu poruku. Javi se, bura, da budeš u klipu, nemoj sad da ti dođem kući, sad gajbi, molim ti. Znači ljudi, čekamo odgovor od Jolađa, ne smijem da odgovori, brate, usuru se. Znači, evo ljudi, vraćamo se nakon dužeg vremena, čekam se da odgovori. Lajk mi, brate, lajkova poruke, napisu okike, ako mi se prođeo shit dis, ako mi ne bude mrzio. Ja, ono, meni je ovo smešno sve, brate, što se dešava. Realno, brate, ono, fake dramu krećemo, jebi ga, brate, ide distrekt na njega, ide mi on mi na mene. Itd. Šo mi neće da bude u videu, da mi ne bu otkrio identitet, what the fuck. Da mi ne bi otkrio da je živjela, ajde. Tako da ono, znači, Ilija Savković, ne znam kako se ni prezivali, ni zove, da vam u razreda neko ime, nadimak, bože me, sačuvaj, Ila, Ija, Džan, ne razumem, brate. Tako da ono, evo, krećemo u dramu i to ono, glepe, ako ovo vidi dalje do 10 lajka, pokazao je njegovu veliku tajnu koju krije od svih vas, tako da ono, to je to od ove drame, vidimo se u nekom narednom videu, pozdrav!